I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabrinom, ljudi, danas ponovo shit content. Dva dana, to jest tri dana Gamescona je bila ludnica, ali baš ludnica, ono. Hvala svima što ste došli da se srikate, da se družite. Ono, nova poznanstva, prijateljstva, mnogo zanimljivih i ono, do jaja trenutaka, tako da, brat, danas mora da izbaci shit content, a to je pogodi League of Legends heroja, radili smo već i ono, bili su odušeljeni koliko sam grup, 99% i double aim ne može, tako da hajde da uđemo i da pokušamo da nastavimo gdje smo stigli, pa i da pogodim neke heroje, let's go. Ajmo ovako, idemo play, pazite, ja sam imao vašu pomoć sad, znači vi ste meni svi pisali i rekli ste double aim-e, ovo je Gragas, ja, brate, iskreno nije bilo vas, a i moje devojke ne bi imao pojma da je ovo Gragas, jer sam retardiran na max, tako da, correct answer, let's go, imamo 10 ključeva, spreman, ovo mora da je Nasus, s ovom sekirčetom i ovim sranjama, ovo baš sekirče na Nasusu, baš nema nekakve logike, ali double kill za double aim, odmah domination, ovo je jako lako, ovo je jako lako, idemo triple. Pazite, Trundle, znamo da ima to govno, uuj, opa, quadra kill, brzo Alexa. Jel, daju quadra, daju quadra. Quadra kill, penta, penta! Okej. Nemam pojma. Aha, Cassio. Cassio Peja. Jel se računa kao penta? Neee! Fucking shit! Dobro, ajmo idemo dalje, ljudi, imamo dalje šanse na prvom pentu. Dok ne završimo cijelo League of Guessing, bit će 5-6 epizoda, tako da nabrit će brat pentu, verujte u brata. Mogu bi ko milioner da imam 3 pomoći. Ono, pozovi prijatelja, vikni devojci koja je pored mene. I ne znam šta još, pola, ali ovo imam ključe. Devojka pokušava da mi pomogne sad ovdje, šapuće, vjerojatno ne čujete, pošto mi je mikrofon uključen na max, ide gas. To se smatra da glupo samo da zgovi. Ne, ne, ne. A inače ovo je one skontrola, pošto ovo je stara Irelia. Ima logike, tako da... Ko, let's fucking go, bra! Ide gas na max. Ok, inače da znate, ovo je stara aplikacija. Tako da ga nisu update-ovali. I stare su heroji koji nisu... Šta je ovo, ovo je onaj... Iz X-mena. Što baca zrak onako napred. Dobar, nemoj da mi pomažeš, ajde razmisli. Kako se baš zove iz X-mena? Ja, nemoj se setio. On je zrak. Ko bije očima, majku li ti jebem. Koji hero se vrtio, Koka Velkos? Još je crveno. Ajde svi lajkujte i napišite u komentarima da sam retardiran i gljup. Da nemam pojma, zato ja imam svoje ključeve, tako da otvaramo. Ultimatum! Ha! Nije kao da igramo ovog heroja svaki jebeni dan. Ha ha, double kill, opa, računo se, idemo brzo, ovo je Marza. Har, Marza, har, dobro. Ajmo dalje, triple kill, ide penta, ide penta, ide penta, gas. Je ovo Wukong? Da, Wukong. Wukong, dobro. Quadra? Quadra, jel ja to vidim pentu? Ali mislim da nije što je najgore. Mislim da nije. Je! A spor sam, brate! Evo ti opet. Šapno ve. Dosta bre, ti ovo znaš mnogo dobro, ono koji kurac, moram ja da se malo... Pa ja kao da ti pomogu... Da dobijem pente, jebige, da dobiješ asist. Ne veruješ mu. Da. A ovo znam šta je, dobro, ovo je lako. Jedini brat koji plače, na maks. Ide plakanje na maks, dobro, a znaš što ovo računa kao double kill? Pa zato što je čarpom bio kontest. Ko pukne oko sebe sa Q? Ali se dabo, se je pucamo opet, ne sa Q. Da pukne zemlja oko njega da se sve trese. Bravo!
Moja devojka je jako pametna i dobra u ovoj igrici, za razliku od mene, tako da dosta više, brate, sve si mi otkrila. Ovo bi trebalo da je Shyvana, ali ja mislim da sam Shyvanu već napisao. I Shyvana nema ovaj mač oko sebe. Shyvana nema mač. Tako je, Shyvana nema mač. Ko zato ima mač? Koji hero ima mač? Adi ide gas na max. Ja sam glup i nemoj da mi kažeš. Zato jeste siguran pomoć prijatelja. I znao sam da ću zažalim što sam izabrao ovu magiju. Trebao sam uliti. Mač u glavu. U oku. A, ne. A mislim da znam. Nije Shyvana. A znam, a znam, a znam, baci pet, brat zna, dr mundo, mundo, let's go bro. Ok, to je meni prvo palo na pamet, kill, ok, ovo je brzo, idemo triple, ok, ovo je Diana, kvadra, jer ja vidim Bentu, treći pokušaj, treća sreća, Sivir, da li je Sivir, jeste, nije, jeste, ne. Neeeeđu. Nije Draven. Šta lupetaš? Draven vas neki ne povaze kroz da ovo je... Znaš šta je ovo? Znaš koji hero je ovo? Ali to mu je magija, neki ovo. Znaš koji je ovo hero? Ja mislim da je Gnar. Gnar? Ja ovo moguće da. Da. Jeste. E, ovo je Sivir. Majkom jebem. Ništa, idemo do pente ljudi. Brent? Ne, Annie. Annie, ovo je Annie, verovatno došlo je za Sivir ruka. Let's go, triple. Ovo je Brent. Ovo je Brent, ljudi, ja u napred pogledam heroje. Anivia. Važi. Ovo je stara kill. Ovo je stara kill. Let's go! Tentakills! Jebo sam sretuo! Nema veze! Ljudi, to bi bilo to za ovom epizodu. Rekli smo da idemo do pente svetlo, kreni se! Uzao sam neko fuš kinesko svetlo. Opa! Ljudi! To bi bilo to za ovaj klip. Danas da ste uživali u ovom shit kontu. Napravili smo Pentakill, bre, i u League of Guessingu. Tako da, ako jeste, obavezno lajkujte, subscribeujte sa Bosnate Damera. Ja, ono, zabratite mi na Instagramu, recimo ovde, at DoubleAim. Uskoro je, bacamo ponovo prodaje majice, pošto su ostale od Gamesco na nekih 100 komada. Tako da, pratite Instagram da znate gde i kako možete nabaviti ovu brutalnu majicu koju je Tesus pocepao. Pička! Vidimo se u sljedećem klipu. Peace. It's all about humanity.